Odavno sam shvatio da meni bez kretanja nema života. Sve mi se dešava u pokretu. Sve što kažem, napišem, kreiram, preduzetnički uobličim, svaki dinar koji sam zaradio, rezultat je kretanje. Plus, ne znam da li ja imam taj fenomen da mi nikada nije tišina u glavi. Gde god krenem, meni zasvira muzika. I to ne normalno, nego neke pesme za koje ni ja ne znam da ih znam. Pre neko večer sam otpeo pesmu Milovanog bijelog dugmeta, koju su i oni valjda zaboravili. Ko zna šta bi mi se sve spakovalo u mozgu, da moja snaga ipak nije limitirana. Ložim se, pa kada uredim dva čučnja i jedan sklek, uzviknem This is Sparta i sam sebi sam smešan. Ložim se da još uvek skupljam lajkove svojom pojavom. Gošća današnjeg podcasta, Treći svet, je Nevena Joksimović. Kako si? Dobar dan, dobro. Si dobro? Ćao, super. Super. Pa dobro. Društvo super. Da, da, meni je... Super, meni je posle posla, ovaj, da malo izdahnem. Pa da, ovo dođe kao neki chill out posle šljake, ono, jer vi koji ustajete u pet ujutru da bi stigli na posao, otprilike, naš, kao taj ritam koji ti imaš u životu, si krunisala, to ćemo pričati posle i nekim drugim stvarima, ti si vlasnica, ili tako, Spark agencije i bavite se mnogim lepim stvarima, a ja sam ovde nešto zabeležio da vi, ono, na vašem sajtu imate da vi rešavate probleme, a kako... Koje probleme rešavaš u zemlji gde svi lažu da nemaju probleme? Pa, generalno kad kažemo da smo mi oni koji rešavaju probleme, to se odnosi na situacije u kojima se nalaze naši klijenti koji žele da što više prodaju, da to bude što efikasnije po njihov budžet ili džep, a da mi maksimum od sebe damo kroz naše neko umeće ili znanje, ekspertizu i da praktično kroz komunikaciju, pošto smo mi, to jest moja agencija se bavi kreativnim komunikacijama koje podrazumevaju, da kažem, iskustveni marketing, znači sve ono što podrazumeva direktan kontakt sa ciljnom grupom, sa konzumerima, sa potrošačima, kupcima, kako god se zvala ciljna grupa. Ono čime se mi bavimo jeste da se praktično kroz lično iskustvo upoznajemo sa nekim proizvodom i da onda kroz to naše iskustvo mi donesemo sud o tome, jer ova era potrošača više nije jednosmerna komunikacija, nego je upravo dvosmerna. Znači, mi poruku šaljemo. Nije dovoljno da pošalješ dobru poruku, nego moraš da imaš i dobar proizvod da bi ubedio potrošača da sad to za njega ima neku vrednost. Inače, ako nema vrednost, pucamo po svim šavovima. Tome doprinosi naravno i era, digitalna era, znači prelazak iz industrijskog u digitalno doba, gde je sve strašno transparentno, jako brzo, klizavo, u smislu da mora da se pazi na svaki korak, a onda opet s druge strane i apeluje se da se ne pazi na svaki korak, nego da se ide na spontanost da bi se što više generisao upravo ovaj iskustveni deo konzumiranja proizvoda. Uopšte mi se bavimo realno promocijom proizvoda, brendova koji su naši klijenti i u tom smislu mi rešavamo probleme tako što ako postoji problem zvani ne možemo dovoljno dobro da prodamo ili ne komuniciramo dovoljno dobro, onda mi kroz kreativne načine pokušavamo te proizvode da približimo kupcima na način na koji oni mogu da ih shvate, da ih razumeju i da ih upotrebe i da na osnovu toga dobiju neko svoje iskustvo, pri čemu ako im se dopadne, onda dalje sledeći korak je da praktično kupci postaju ambasadori brenda. Sami od sebe ga promoviš, on je već njihov i oni se ne odvajaju. Ljudi se vezuju za proizvode, kao što znamo, svi imamo omiljene iz detinjstva i ovako i onako, ali zaista jeste ta iskustvo. Iskustvo je nešto što danas... Što prodaje. Ako ti nešto znači, ovo je najduži period od kad radimo podcast da sam ja ćutao. Stvarno? Majke mi rođene, ono kao potpuno... Ja ne umem misao da završim. Uspela si ono kao kako, toliko da me zainteresuješ da nijedan trenutku nisam prekinuo. Naravno, menja se svaki dan se to nešto u tim odnosima sa klijentima menja i sve teže naći čoveka kome ćeš nešto da prodaš. Znaš, najlakše je meni bilo ono svoje vremeno kad smo bili mladi stjuarti što smo donosili Sony 54 iz Singapura, pa niko nije imao televizor u boji. Znaš, lako nam je bilo da prodamo i one kimone, znaš, šta smo sve valjali. E, danas je to već podignuto potpuno na neku neki veliki nivo. E, sad nešto mene interesuje. Ja sam old school
ono vintage čovjek, ja volim da kupujem u radnjama, ja volim da kupujem, da bukvalno da opipam, ono, pijaca je za mene hram, svega toga. Kako se snalaze ljudi u digitalu? Znaš, ove nove generacije, ja kapiram da moji klinci nikad u životu neće otići na pijacu ili neće otići u radnju da kupe, nego oni to ukucaju broj kartice mame ili tate i kao tako reše situaciju. Znaš, kako se sad to premošćava među ljudima? Pa... Vrlo, vrlo odlično pitanje, vrlo otvara prostor za diskusiju i za... Ne, ali stvarno me zanima, da. Zato što realno nove generacije, oni su ono što se kaže digital natives, znači to su, pričamo o milenijalima, pa onda nadalje, YZ i tako dalje. Više, oni, ne znam koliko ih ima. Oni su potpuno drugačije setovani od naših generacija, znači i ja pripadam old school generacijama X i tako dalje. I ovaj, možda je nama malo lakše, mi smo negde između, ali da, i ja se strašno trudim da razumem nove generacije, njihov mentalni sklop je potpuno drugačiji od našeg. Oni su odrasli na internetu, oni su strašno vešti u tome, njima su sve informacije i sve im se tu nalazi. Oni kupuju online, znači ta kupovina online je meni isto nešto što još uvijek nisam skroz prihvatila. Jesam, okay. Jesam donekle, ali to kao na pamet kupuješ pa ti stigne pa vratiš, pa možeš da vratiš to, naročito u uređenim sistemima, recimo prijatelji koji žive po inostranstvu samo ono brzi prst. A ne, ali da, jeste, uopšte, to je to. Nemaju uopšte taj, nestaje kult odlaska u radnje. Svi, neki trend postoji u trgovini da će totalno da prevlada e-commerce, znači da će sve da ode na online, da će butici i monobrendovi takođe da prodaju online, najviše online. Da. Znači da mnogo stvari, mnogo više stvari ti možeš realno da kupiš, da dobiješ, da dobiješ, da ti stignu na adresu. Mm-hmm. Lakše je online nego, evo sad sam upotrebila jedan od slogana koji smo postavili. Dobro. Za jedno. Lakše je online. Online je lakše, da. Dobro. Jer jeste, u 3 minuta ti realno završiš kupovinu. Da ti kažem jednu stvar, ja sam kupao avio kartu za Rim, pošto ja imam popust, jer sam ja leteo u jatu, pa imam te kao, mi smo ih ranije zvali servis karte ovo. Ja bi pre bantu nekom majmunu u džungli objasnio šta mi treba nego kompjuteru s kojim sam imao komunikaciju, tako da ja sam na kraju morao da odem u poslovnicu ovoj Air Srbije kod crkve Svetog Marka i da tet oči u oči sa bivšom koleginicom, dala mi je za 2,5 sekunde, sam dobio kartu. Mislim, to je neverovatno nešto da, recimo, ne mogu ja sad, ne želim da pljujem nikoga da one etiketiram, ali znaš, Air Srbija je velika kompanija, nije mala, i da oni imaju tako neku čudnu struju, nešto nije dobro urađeno sa tim kartama, nešto nije dobro, nisu dobre informacije. Ja sam krenuo u New York, nisam otišao zato što mi pasoš ističe za 6 meseci, vratio sam se, međutim to uopšte nije tačno, jer naša policija pušta i američka policija pušta. Znači, to je neko smislio u aviokompaniju i paušalno onako odredio, to ima na sajtu, majke mi moje. Pa da, i evo sad sam pitao, jel može moj sin da izađe u Rim, zato što mu pasoš ističe u martu, oni su rekli može, ko ste vi, ja sam Petrović, ono, šef granične policije u Surčinu, i to je to. A kad ukucaš na mailu, kad ukucaš na netu, ti dobiješ zabranu da izađe dete 6 meseci, bilo ko sa pasošem. Recimo to, a kad hvataš connect na letove, evo sad možemo da imamo vremena da smisliš neki grad. Naprimjer, ajmo ja i ti u Kolumbiju. Neverovatno, ne možeš da shvatiš kuda te šalju. A moja logika ideš što bliže. Ako ideš u Južnu Ameriku, ideš ka Madridu ili ka Lisabonu, oni te šalju gore preko Klagenfurta, Murternice. Jasno, i to uvek možeš lepše da iskomuniciraš sa svojim avioagentom nego uživo na to telefon. Jeste. Jer on ima pristup tamo, ima neke razne... Neke šeme. Ne, pa ima, prosto se time bavi, to je njihova industrija, oni imaju drugačije uslove nego mi koji odemo na net, a onda imaš tamo neke razne združene sajtove koji i Dreams, ne znam, Sky i šta još ima od tih sajtova koji prodaju karte, ali ja recimo nemam dovoljno poverenja u to, ja uvek idem na svog agenta, ali jako puno ljudi kupuje karte online. Viš, ti ne treba agent, ja ću ti završiti sad uvek. Da. Tako da ne brini uopšte, šta god ti treba. Da, šalim se. Da, ima, dešavaju se sistemske greške, pa to su tehnologije, mislim. Ne, ali nema još uvek, ta veštačka inteligencija nije toliko uznapredovala da bi mogli mi da komuniciramo s njom kao što se ljudi oslanjaju, naročito na istoku, zar ne?
Dobro, znaš, da ne ispitujem te ja sad kao profesor fakulteta, nego ono prosto... Ne, pa ne znam. Znaš, imaš više iskustva da je, s time. Ja mislim da je otišla jako daleko, da sada je to osnovna komunikacija, to se sad koristi u umetnosti, to se koristi na svim mogućim poljima života i prosto ideja neka teorija zavere u koju ja možda i verujem, ne bih sad o tome, jeste da je da svi treba da budemo samo online i da svi budemo na neki način negde pod nekim radarom, što je, mislim, okej, okay, meni ne smeta što pa, dobro, kako CCTV, to meni rešava. Kao ono u Engleskoj pa, svoje vremena. Pa nema, uopšte se ne bavim time, još no, lakše. Ono, kao, ja sam žrtva selfie, ja volim je uvo. Ja ću se slikam i da se kezim kad god. Ali recimo, da, u Engleskoj ti ne moraš ništa od dokumenta, samo kad uđeš u zemlju ti imaš već, oni te imaju skeniranog skroz i kao ne mora niko te zaustavi na ulici, možda basiš smeće i samo ti stigne čestitka. Da. Dobar dan, bacili ste smeće, platite. Što se meni jako dopada kao sistem, kako bih rekla, uređenja nekog... Pa čudno sam znao da ti se dopada. Pa dopada mi se, da. Zato dobro. Što je to jednostavnije. Jednostavnije je na neki način, a na drugi način opet vezuje, vezuje ruke. Mislim, vezuje nas u nešto o čemu ne znamo dovoljno. Ja sam uvijek bio onaj for the love, znaš, nisam volao da imam, ono, kartica mi služi kao neko da mi je dao nešto da mogu da radim šta god hoću, znaš, nikad nisam imao ta ograničenja, počevši od čekova, pa tako dalje, tako dalje, i sad počinjem već da se ježim na ono kad se prislanja telefon na ja vidiš, na, ja sam recimo... Konobarima, znaš, jel ja nekako, znaš, kako da mu ostavim... Voliš kafanu, vidio sam na nekim slikama, umeš da odeš, razumeš i znači... Kafani sam odrasla, mislim. Znači, živ si organizam, kao i svi mi, je li tako? I sad nije malo ono, gde ću da mostim, znaš, da kucnem ga mobilnim, pa kao dečko će dobiti ili devojčica. A dobro, doći ćemo bakšiš. I do toga da možemo da tamo upišemo, ne znam, ili će ti ponuditi nekoliko opcija, pa ti to uradiš, a onda on dobije odmah taj novac. A šta ako sam cirke, pa ne vidim koju sam opciju lupio? Daš mu u kešu, uvek, u kešu uvek daješ tip, a ovo kao platiš. A meni se recimo baš dopada ta aplikacija koju recimo moj telefon Android, a ja se vežem se za iOS i za Android sistem, odnosno za PC konkretno. I ne umem da pređem na Mac famozni koji svi koriste i to je kao statusni simbol. Mislim, meni za neki moj posao menadžerski mnogo više odgovara i PC nego Mac. Ali ovaj, što se telefona tiče, na Androidu sam, a sad sam uzela iPhone. Dobro. Samo, još ga nisam instalirala, tek je danas stigao. I nemoj. Pa ću se baviti time. Samo zato da bih mogla da plaćam tako. To mi se jako dopada. Ja imam ovaj. Znači, ovaj moj ne može. Ja imam ovaj što ima Vučić. To tako pojednostavljuje sve i onda automatski imaš i to sve kod sebe i pregled svojih računa i to i ja koristim te online bankarske aplikacije i tako što ti kažeš banci verujem, tu sam okej, okay, ali sad ovo kao online kupovina, pa mislim nemam ni tu neki problem, ali mi je lepše da idem na adresu na koje znam ljude, nego da... Znaš, to je problem, mene pre neko večer me sin pita kao koji je se grad najviše izgradio od momenta kad si ti bio prvi put u njemu do sada, i ja mu kažem Dubaj. A onda se setim da sam ja čovječe ono video i Peking sa bajsevima i uniformama, da sam video i Dubaj kad je bio malo liborsko nasilje i sve tako da sam čitao Tirketov tekst svojevremeno kada se čovjek zaglavio u WC-u u Sava centru kad je otvoren, pa nije znao da izađe pošto mora da pusti vodu da bi mu se otključalo, do momenta da ja i ti sada pričamo na ovaj način. A ja sam rekao da je svet teorija zavere, da je svet otišao ka đavolu kada je kompjuter pobedio Kasparova u šahu. Znaš, onda sam shvatio da postoji taj monstrum mašinski koji će jednog dana sve da nas utera, a znaš šta je ono fora, to je ono, neću ja da varam sistem, neću ja ništa, ali nemoj da mi gledaš u džep, ne pitam nikada nikog koliko imaš para. Samo da se možda malo korigujem u ovome, što sam ne da se korigujem, nego da kažem malo širu sliku. U jednom smislu mi se dopada što je sve lakše i brže i to i jeste nešto čemu društvo teži. Dobro. Današnje društvo, moderno društvo, ali s druge strane mislim da je digital toliko daleko otišao u digital da su se ljudi jednostavno otuđili, ljudi su se udaljili i nije baš normalno, mislim da mora da se desi neka ravnoteža u nekom trenutku, da će se ipak neke stvari vratiti. Kada to kažem, mislim i na svoju struku. I moja struka je stradala
baš upravo da. S jedne strane napredovala, s druge strane stradala, znači kreativnost je otišla u nešto sasvim drugačije, a srž moje struke je kreativnost, ta baš bazična kreativnost. Danas sve nekako kako se mnogo brže postavlja i mnogo brže radi, jako je važno da dobiješ rešenje instant i da bude časkom i da bude fenomenalno. To ne može da se desi, znači ideja ne može da se desi baš. Desi se ona u sekundi, ali ne može na dugme, ne radi se na dugme. Da. E, danas se malo radi, malo je sve previše, previše su brze komunikacije, društvene mreže zahtevaju 24-7 prisustvo. Sve vreme, da, da, da. Sve vreme ti moraš nešto, to je to, toliko živa stvar da, da sve vreme moraš da budeš prisutan, da moraš da budeš u trendu, da stalno se nešto menja, ti stalno imaš tamo sa, sa tehnološkim tim kompanijama, Facebookom, Instagramom, Facebookom, naročito pošto se tu dešava i, i taj neki media buying, tako zvani, okay, sada da ne ulazim u, u detalje koje, koje možda razumemo samo mi sa ove strane, ali ti sve vrijeme juriš da stigneš neke trendove, da uhvatiš nešto što je užasno moderno, a to se menja bukvalno ono na, na, na nedeljnom, na dnevnom, na mesečnom nivou. I onda se tu gubi, tu se gubi ta neka iskonska i, i emocija prema poslu i, i nešto što možeš da daš u poslu, zato što pa nemaš peglaš, vreme, sve vreme peglaš, samo da. Proizvodiš, samo je ono, pretvara se u nešto što je... Ti si sada na traci i to je industrijska, i to je ja ono... I sad, sad gledam, evo, ja baš sam juče komentarisala sa mojima, pošto oni, cela moja agencija su upravo ove generacije o kojima pričamo, znači oni su između 15 i 20 godina mlađi od mene. I sada taj neki novi način promovisanja proizvoda kroz influencer, influencerski marketing i kroz... aplikacije koje omogućuju kreiranje sopstvenih videa su meni, o, mislim, ne znam, super, nisam dovoljno moderna, a uvek sam nekako čini mi se bila. Ali to sad kao ti se nalaziš u sred pustinje, a onda kao imaš aplikaciju pa klikneš ovde, pa klikneš ovde, pa uhvatiš ovde proizvod, pa onda ovako, pa ovako, i sad tu izleću neki proizvodi koji apsolutno nemaju veze sa ambijentom, ti vidiš da je to, ti promovišeš konkretno te proizvode, da li to prodaje ili ne prodaje? Meni ne prodaje, ali možda tim generacijama da. A ne, mislim da oni još uvijek, izvini, oni još uvijek čačkaju klince, pošto klinci još uvijek izgleda ne mogu da, znaš, ja, ja lično zaista ne znam šta moja deca konzumiraju. Kapiraš, ono, ja i dalje ne znam šta je njima to što ih privlači. Ne znam, da. Bukvalno čerka... A u naše vreme se znalo šta je moda. Mislim, moja čerka, tinejdžerka, ona hoće na Kopaonik. Ja je pitam zašto će ideš na Kopaonik, ona kaže hoću zato što idu svi. Ona nema pojma ni da je tamo sneg, ni tamo da je žičara, da ja brinem za nju, pošto je bolid, popeće se na crnu stazu i tako dalje, ali kažem ti, nekako su čoporativno, ali ne kupuju. Jer znaš, oni ne kupuju, oni jednostavno nisu troškađe. Ja ne znam, naš, ne znam šte, koji njih proizvod može da privuče da bi oni sad kao, ne znam ko mi ranije što smo, ne znam, kupovali ploče, pa smo kupovali stripove, pa smo kupovali starke, pa nemam pojma. To je, to e sad, se, znalo a sada, se šta je, znalo sada, se šta je. Slobodno se javim, mi ćemo i onako da, ovo, ako treba da sečem. Kažem ti, ne znam još uvijek šta je njima cilj, mislim da je to, da imate veliku muku na to, ispod 35 plus, šta, kako njih animirati uopšte. Oni, osim oni, nekom ludilom, nekim brzinom, nekom... Njih ne možeš, oni su prosto generacije koje ne možeš da zadržiš, ne možeš da ih, ja kao poslodavac konkretno, imam stalno preispitivanja u odnosu na vreme kad sam bila gušter, znam kako sam bila srećna, evo sad možda dođemo i do toga kao pričamo o tome, ja sam realno jedan od najstarijih trenutno predstavnika starog advertisinga, mislim, a u vreme kad sam počela sam bila baš klinka, pionir, da, tako da. Je. I to je bilo pre 27 godina i ja sam počela svoj rad u Ogilvy & Mader agenciji. Od uvek sam želela samo, i iz nepoznatog, potpuno nepoznatog razloga, nešto me vuklo kad sam završila fakultet da ne idem u banku ili u kompaniju, nisam taj tip, nego sam želela agenciju. Tako se i desilo. Šta sam želela, to sam i dobila i došla sam tamo i meni su zaista mentori bili u to vreme majstori zanata, znači postojali su kreativni direktori, postojali su zvezde u advertisingu, postojali su ljudi koji su stvarali neke strašne kampanje, to su sve ljudi koje mi poznajemo, da ih sad ne nabrajam, ali zna se ko su ljudi koji su advertising u Srbiji postavili koji su ga podigli i tako dalje. Meni je u tom trenutku bilo važno
da su oni moji mentori. Ja nisam pitala ni kolika mi je plata, ni koliko ću dugo da radim, ni kada će ta plata da poraste, kada će da me prijave. Ništa od toga nisam pitala. Sa završenim faksom dete došla, znači imam elementarno, ne elementarno, nego super visoko obrazovanje, imam dobru osnovu da krenem time da se bavim. Meni je najveći kompliment bio ako me ubace u projekat da radim sa njima, makar sedela na sastanku i namestila projektor. Tad su bili projektori sa slajdovima i to je bila prezentacija. Znači ja se spremim, ne spavam celu noć, dođem na sastanak i meni moja mentorka, današnja prijateljica velika, kaže: molim vas, sve na vi, molim vas Nevena, samo namestite projektor. Ja onda namestim projektor i sednim i mislim da ću nešto da kažem. Ma kakvi fikus, uopšte ništa ne kažem, ali ja sam srećna što tu sedim i upijam kao sunđer što oni rade. Si posao, da, da. Ja sam bukvalno ono od jednog do drugog u agenciji profesionalca u različitim, pošto agencija se bavi timskim radom i postoje sektori. Znači, bukvalno sam išla od jednog drugog, vukla ih za ruke i kao: izvinite što sam dosadna, ali možda mi kažeš kako izgleda proces štampe? Zašto ima toliko, kako se napravi ovaj papir? Kako iz ovog papira izađu boje? Koje su to boje? Znači, u sve sam, želala sam da saznam što više o tome. Mislim da danas to nije tako. To jest, moje iskustvo nije tako. Ja mislim da se ja kao poslodavac, i tako je vreme danas, mnogo više trudim oko svojih zaposlenih nego što je to nekada bi postojalo, što to nije postojalo nekada. Meni se dešavalo da šef prođe pored nas, ne kaže ni dobar dan, nego samo ode u svoju kancelariju, ne vidiš ga. Mislim, nije uopšte bio toliko prisutan. Možda je to moja greška. Nije, nego si tako si odrasla, prošla si kroz to, tako sam i ja. Želim svima da im pomognem da taj posao nauče. Mi smo imali posla sa ridikul, sa čudnim ljudima, bez osmeha. I ja sam učio sve škole u životu. Svi su bili strogi. Meni su i roditelji bili takvi, kao izmamiti im osmeh. Dobio sam 5 iz istorije, kao dobro. To podrazumevalo se. Ceo život to, ja sad zato neću da budem prema klincima nijednog trenutka. Ne loš, nego sada pristup. Zato što smo bliska generacija i 100% znam tačno kroz što si prolazili. Ja se sećam, ja sam jedno vreme radio sa Sakanom i tad sam bio nesrećan, to je bilo 90-ih recimo, mnogo davno je bilo. Luna Lu i ja smo, ona je bila baš devojčica, ja ne sećam se tačno što smo radili. Na kraju je to rezultiralo nekim konkursom na Filološkom, gde je bilo stotinak ljudi koji su trebali da budu primani. Ja sam tad shvatio da to nije posao za mene uopšte. Znaš, on je jedini bio kao čovjek koji je komunicirao, ovi ostali su bili nadrkani. I to se meni uopšte nije dopalo od prvog trenutka, tako da kapiram kroz šta si prošla i kapiram od čega sad bežiš. Pa, mislim, volela bih da mogu više da ih upoznam. Mislim, da mogu da dođem do njihovog mozga lakše, ali čini mi se ovo o čemu pričamo, da su prosto drugačije setovani, da njihova očekivanja su drugačija od onoga što mi možemo da im pružimo. Dobro. Naša ideja o tome šta njih motiviše je drugačija od onoga što njih zaista motiviše. Znači, meni je bilo važno da radim, na primjer, neki super veliki brend. Dobro. Šta god da je to bilo u tom trenutku. Možda Steamroll ili ne znam, što sam radila Johnny Walker ili tako nešto. Bila sam deo tog tima. Herceg-novski festival, Budvanski festival. Znači, to su bile stvari koje su mene toliko inspirisale da radim, da uopšte nisam morala ni da spavam, ni da jedem, ništa, samo da radim, samo da šljakam, mislim, potpuno neverovatno, zato što si bio okružen nekim ljudima od kojih si mogao sve vreme i da učiš, a i koji su ti bile figure, to su bili autoriteti. Ja mislim da danas niko od nas njima nije dovoljan autoritet, oni su toliko vešti u tome što rade, oni imaju neke svoje svetove, oni mogu da sede sa slušalicama po ceo dan, da nikome ne, apsolutno, se ne obrati, da. Mogu da dolaze mehanički na posao, da odlaze, znaš. Mogu da rade, da li rade za ovu piljaru ovde preko puta, ili rade za neku trafiku, ili rade za, to je moj utisak, znači ja sad govorim. Ne grešiš, uopšte, samo što slušam, da. Možda bi oni rekli, ma daj bre, šta sad pričaš ti, kao nema veze sa tim. Ja zaista imam utisak da ih je teško motivisati. Da. Ne znam gde je to mesto. Znaš šta, ja svako jutro pijem kafu u Momentu i tamo se skuplja ono iz Koca, iz Konopca, ono Stojmenov, ja, Malina, ne znam ko još tu dolazi, dolaze Hristina, jutro je bila glumica pa je nešto donala neko kućer da udomimo, pa uvijek Igor Perović, znaš, uvijek se dešava nešto i tu je sat vremena smeha i svi se raziđemo na svoje ono, zadatke. I punjenje ono. Ne, ali da, bukvalno je to, bukvalno je to, da. I onda se ja tu uvijek nasmem, uvijek se ismijem i onda je to kao meni, ali ne vidim da klinci to rade, međutim to je ono, svako
svako pokolenje ima neko, neko, neke novu oni akciju. Oni neke svoje zezanje koje nama nisu jasne. Pa ne, nema veze. Nije ni važno, ne mora ni da bude. Pa na što, oni... Apsolutno nije važno. Nego, ja sam juče dobio ovi snimak iz Doma omladine iz 92. godine. Bila je kampanja kad su manekinke u Parizu imale reviju sa odranim životinjama, onda mi, pošto smo seljaci ovde beogradski, razumeš, mi smo napravili reviju krzna i bilo je nas 8 ili 9 muškaraca koji smo napravili to u Domu omladine, to je bio džem tadašnji i bili smo u fazonu, brate, nama neće doći 10 ljudi, nikada punija, ta, sad se zove ta sala Amerikana, nije bila, na kraju su nas pocepali ti iz publike, kao skidaj se, skidaj se, skidaj se, znaš, nekada je to bilo. Ja se inače pokazujem to mojoj ćerki, ona kaže, pa ovo je super, kao nije cringe, ja kažem, bi ti radila to, kao ne pa da mi napavite, kao znaš, i onda ja odustao sam već od toga da ja ubeđujem o tim dobrim starim vremenima, jer onda ja podsjećam na sebe, na svog ujaka koji je meni, koga sam mnogo voleo, ali on je Bačvanin i on je bio najdosadniji čovjek na svetu, pošto on priča kao Đorđe Balašić, on kad krene, to njegov koncert traje po 4,5 sata, sedi čedo moje da ti kažem, ja onda, znaš to, e sad, ja se samo plašim da se ne pretvorim, da se ne pretvorim u tako nekog. Ti imaš užasno veliku energiju i pitala si me gde sam se konektovao s tobom kao užasno zanimljivom, prvo što si naša Beograđanka, drugo što si bukvalno tu, ono, pripadaš pa jest, toj nekoj ekipi, što ja kažem od 5000 ljudi sa dignutim čašama, što još Milan opeva, tu smo, svi smo mi tu, bukvalno ovo, ta incestiozna sredina, svako svakog zna, otprilike svako je sa svakim ono, dobar ili preko nekog ili preko nečega. Tebe sam provalio po ovoj Body Right kampanji, jer ja sam jedno vreme bio strašno opterećen i sad sam prosto svaki dan, svaki minut mog življenja je posvećen tome kako da odbranim žene i decu od nasilja. I meni je Bog dao fizičku snagu i bezobrazluk i to neki kao, ne znam, ja put koji sam išao nimalo lak po beogradskim ulicama i po stadionima mi je daje za pravo da ja imam ponekad naš neki tako, neke ispade, neću da kažem agresivne, ali naš, nekad bi da se dočepam nekoga. Dobro. Otprilike od tih ljudi koji ne znam, tebe sad kad bi neko, ne daj Bože, nešto ti krenuo, ja bi skočio onako selja svojevremeno. Sad, međutim, pošto si ti, naravno, pametna i pošto ti vrlo dobro znaš s kakvim ljudima i kakvim oblicima, poremećajima i sve to imamo posla, ta Body Right kampanja je bila usmerena za protiv nasilja, tako, na decu. Online nasilje, nije na decu. Online nasilje, izvini, ja sam pomožio. Nasilje prvenstva, mislim, za oba, naravno, važi za oba pola, važi za sve starosne kategorije, ali je suštinski najviše, statistike pokazuju da su žene, mlade žene, najviše mlađe žene, najviše ugrožene u tom nasilju na internetu. To je praktično kampanja za koju smo mi imali tu privilegiju ili smo se izborili na tenderu United Nation Populacioni fond Ujedinjene nacije ovde u Srbiji su podigli tender za lokalizaciju praktično svetske kampanje koja se zove Body Right originalno. Dobro. I mi smo se prijavili na taj tender i dobili smo ga zato što smo opet, cela agencija je bila strašno inspirisana jer pričamo o tome da smo svi na netu i da se mi profesionalno bavimo digitalnim komunikacijama i onda je to za nas bio jedan veliki izazov zato što kampanja praktično obuhvata sva polja komunikacije, integrisana je platforma i obuhvata i video i event i društvene mreže i PR i kreativu, znači kompletno sve što može jedan agencijski tim da, osim medija zakupa, što nije deo posla kojim se mi bavimo u advertisingu. I kad smo dobili taj tender, krenuli smo ono da šljakamo maksimalno i da ulazimo u temu. Tema je vrlo važna. Tema se bavi, kao što postoji copyright koji štiti autorska prava, i za copyright postoje zakoni koji su definisani na mrežama, odnosno u internet tehnologiji, gde Facebook i Instagram, Google štite copyright, ovo o čemu pričamo, da dolazimo i do umetnosti, i do kupovine umetničkih dela preko interneta koje su zaštićene i tako dalje. Znači sve to postoji, ne smiješ ovako, ne smiješ ovako da koristiš, ne smiješ ovo, ne smiješ ono, ali za telo ne postoji zakon koji ti štiti telo. Znači ja mogu sad svoju fotku da okačim negde. Dobro. I neko može
kome sam se zamerila, kome se nisam zamerila, ko želi malo da se sprda, ko ne, mislim, ne znam kojim putem može sve fotografija da dođe do očiju ili do prstiju nekoga i da to krene sada po internetu da čereči tvoj lik, da sa njim radi šta hoće, da komentariše kako hoće, da te izlaže jednoj užasno neprijatnoj i neprimerenoj situaciji u kojoj, ako nisi čvrst, ako nisi iz ovih naših generacija koje su odrastale po tim strogim očima i bičem Božijim, ako pripadaš generacijama koje su odrasle na internetu i kojima je ceo svet nekako tu fokusiran, zato i kažem da se odnosi najviše na mlađe generacije i na žensku populaciju, onda tvoj emotivni sistem to ne može da izdrži i vrlo, vrlo su osetljivi, vrlo su fragilni, oni stradaju. Mislim, bukvalno stradaju. Konkretan primjer imamo sada sa ovim dečkom iz Laktaša od 22 godine koji izvršio samoubistvo samo zato što ga je neko razapeo na društvenim mrežama i to nije mogao da izdrži. Znači, to su sad stvari koje se tiču i psihologa i psihijatara i uopšte stanja društva, ne samo kod nas, nego u celom svetu. Ali ova kampanja je, ima jednu divnu potporu u Srbiji zato što je organizovana i sprovedena u partnerstvu sa poverenikom za zaštitu ravnopravnosti, Brankicom Janković, koja to gura. Dobro, ona se stvarno druži. Ona je stvarno jedna lafica neviđena i jedna, onako, ako mogu da kažem, na pravom mestu prava osoba. Zaista, kroz rad sam uspela da uvidim, da steknem uvid u to šta sve radi, ali ova tema body rajta je vrlo, vrlo, vrlo važna i kažem, baš mi je drago što smo baš mi dobili da to radimo, jer smo mogli da se iskažemo i pokažemo maksimalno, pošto tu novac nije vodilja, tu je plemenitost. Tu je više ta tema, inspiracija, za svako ima nešto na tu temu da kaže ili svako ima da doda. Samo ću da dodam da nisam znala dok nismo počeli da se bavimo tim konkretnim projektom, da postoji ceo rečnik koji je razvijen na svetskom nivou pojmova koji označavaju nasilje na internetu. Mm-hmm. I to sve postoji na njihovim stranicama i na web sajtu i na društvenim mrežama, tako da mislim da je ova kampanja dosta dobro odjeknula i da će UNFPA u nekoj budućnosti imati o čemu da priča ozbiljno, jer u stvari je tema da se utiče na zakonodavstvo u tehnološkim kompanijama da uspostave zakon koji štiti telo. Pa znaš šta, prošao je onaj zakon ili kako već ono sa davanjem znaka? Znaš, kada prođe devojčica pa ti sklopi ruku ili kada ti prođe sa nekim tipom ulici pa ne namigneš mi nego nešto dodirneš, znaš, imalo je toga. To su pojmovi, tu ima, mislim, razne. Se implementiralo, ili tako, među negde na zapadu, naravno, ovde kod nas možeš se dereš, neće niko ne da te pogleda, otprilike. Ja sam imao, pazi, moj iskustvo ti je, u Kopenhagenu je pala devojčica na ulici ispred mene. I moja žena kao sad gleda u mene i ja sam rekao, ne padne mi na pamet da je podignem. I ona mi kaže, zašto? Ja kažem, Bojana, ne smem da diram dete. Znaš, kao, možda niko neće zaista da dođe, niko neće ništa mi kaže, ali zajebi me, znaš, pusti ti te priče, ono kao, neš, ne, ljudi su potpuno, znaš, kao, to je već počelo da bude radikalno u tim stvarima. Ja sam jedan od prvih žrtava tog internet nasilja još na blogu B92, Biljana Srbljanović, ja, Jasmina Tešanović i Kusovac. Mm-hmm. Nas su uništavali, urnisali, ali ja sam se tad već namazao, jer ja sam ulazio onako kakav sam blesav kod ovih IT i on mi smo našli čak i odakle krenulo to prvo botovanje u Srbiji, ali ajde, sad pričao sam i ranije, da te ne davim. Uglavnom, znači, postoje čitave organizacije koje tebe napade. Evo ti sad je primjer Biljana Srbljanović i neki Miloš iz sportske redakcije B92. Ja prosto ne mogu da verujem da je to onaj Miloš na koga ja mislim. Sad je aktuelno, boš juče tekuće. Sam uhvatila, da. Kao, on nju proganja, on joj ostavlja komentare na sve njeno, ona je ovako i ona se osjeća ugroženom. S tim što je ona vrlo pametna i ona tu svoju ugroženost u stvari koristi da okrene ljude protiv dečka. I sad čovjek ni kriv ni dužan, neko od njih dvoje će tu, da je staro vreme, bi trebao da dobije batine ili pa neke konsekvence da trpi. Ovako će trajati jedan dan i nikom ništa. To jeste neki model po kojem funkcionišu mreže na kraju krajeva. Sad kao sve jeste klizao i sve da prođe. Znači, da, ono kad kao treba krizni PR da se radi, to ne traje predugo. To se desi jer ode
ode, dođe nova komunikacija i sve se užasno brzo, to je brzo dešavalo, to je ovo što sam, što, što sam pričala u prethodnom izlaganju, znači prosto ne možeš da uhvatiš, ne možeš da se uhvatiš ni za šta, ništa nije, ništa nije... Nije stabilno. Nije stabilno da, uopšte, da, tako da. Je. I drugo, imaš ta ono, polarizaciju, sad ne znaš više ni šta je istina, šta nije. Malo pre kad si pomenula Facebook... Nije šta da kažeš. Nije, kad si pomenula Facebook, ovaj, moji drugari novinari, evo Saša Timofej bio ovde, koji je bio direktor studija B, i ja, mi smo zajedno kao, on je bio čak i za mene u tom nekom zanatu. On mi je rekao, ja se informiš, ja ga pitam, gde čitaš novine, gde se informiš? I onako 20 sekundi razmišlja i kaže, pa na Facebooku. Ja na Twitteru. Pa to ti kažem, ne, vidim, ja pratim tebe, šta si ti postavila, onda ja vidim šta si ti uradila ili imam tako njih desetak ljudi koje gledam. Dobro, da, to su informacije o ljudima. Da, ja imam ono, prođem ja ono, Tamare skroz do, do, ne znam, ona mi je ono, radikalka s jedne strane, do ovih, ne znam, šator desničara s druge strane i onda ja napravim sam sebi ovaj, vidim kako je. Kad izađem ujutru da prošetam psa, vidim kako je vreme. Ja više, znaš, u ovoj količini zatrpavanja i svega, naravno da tu dolazi do tog sadizma skrivenog, jer najlakše napadati sleđa iz mraka i to treba baš onako pristojno raditi kampanju strpljivo, ali mislim da si ti stvarno ono, prava. Mislim da ume, kako ti kažem, lepo si sad ispričala, lepo ste prepoznali i taj znak koji taj B, je li tako B slovo? Da, to je zaštitni znak koji praktično može da se... Čekaj, da ja ako ga stavim na svoju fotku sada, kao što to ti imaš znači od da ovde... To znači da podržavaš. Ne, ja skinem, stavim ovde jer podržavam ili sam lupio copyright na ovo da mogu da delim ovu tvoju fotku, na primjer. Ne možeš da je deliš. To što sam ja stavila, to znači da ću ja tebe da... Ti ćeš mene da... Da tužim ako ti mene budeš zloupotrebio na internetu. Ja ću to zloupotrebio, divim se. Ali ne možeš da je, ne možeš da je šeruješ bez da si dobio moj... Kapira, a gde si skinula? Gde si skinula? Imaš na Instagramu u gifovima. Dobro. Možeš da skineš, ima gifić, ima hashtag, a taj konkretno se skida sa njihove web stranice, pošto je to svetska... Kažem, svetska je kampanja i postoji peticija i na svetskom nivou za potpisivanje, jer ne postoji zakonodavstvo i tema je da se utiče na zakonodavstvo da uspostavi zakon. Dobro. I onda svako ko podržava može praktično da skine taj znakić i postoji tamo download znaka na njihovom sajtu i samo ga pokačeš na svoju fotografiju i čuli ne pokazuješ ste, da. Čuli ste šta treba, pa googlajte što bi mi rekli ovde, pošto ja, mene stalno mrzio da objašnjam ljudima za sitne sredstva, pa onda kažem googlajte kada budete mogli. Jeste, ali divno je što je, mislim, što je Konstrakta dala ne, ali, svoj doprinos, to je nemerljivi doprinos kampanje, jer ona je neko ko glasno Konstrakte... i jasno priča o tome i čini mi se da i njeno delo tu, da kažem, vidljivo... Reci mi, je li ona ličnost godine? Kako? Je li ona ličnost godine ipak? Najgotivnija pa, ličnost godine koja se pojavila. Realno da. Pa utisak sigurno, a da li će... Ja sam tog dana kad se pojavila rekao da je ona to. Da je postoji niko koji je mogao pre nje da se pojavi, a ni posle nje da se pojavi sada. Baš je napravila neki twist. Ne, ona je nešto uradila što je pomirila nepomirljivo. Znaš, kao ona je zavela ove generacije koje mi ne umemo da opčinimo. Ona da. Je jednostavno nije, verovatno nije ni znala. Da, ali ona je radila ono što ona najbolje inače zna. Radi da. I što najbolje zna. I to je jednostavno da. Samo se desio se taj takozvani tipping point, ono, kad je van svih očekivanja. Evo, ja sam sa Ivanom gledala Euroviziju, pošto nas... Sa Ivanom govorimo, Stevanović? Ne, nego sa Ivanom Zarićem. A sa Zarićem, dobro. Pošto nas smo to kao Eurovizijska festivalska deca, mi to volimo, znači gledamo sve te emisije, sačuvaj Bože, svi se ono kao, jao Bože, da. Sedite i gledate, ne znam, tvoj lice. Dobro, Bojićka je uvek volila to, u stvari, da. Znači, svaka Eurovizija, nas dve sednemo ispred TV-a, naspemo pićence i kao navijamo, časkamo. I sad nismo se videle, nego smo telefonski smo pratile, navijale i tako dalje. I imale smo potpuno drugačiju percepciju o favoritima. Kad je Ana Đurić nastupila, smo bili u fazonu, ovo je fenomenalno, ali ja mislim da ovo ne prolazi na Euroviziji, zato što tamo neka potpuno druga estetika i neki potpuno drugi fazon, kao evrovizijska pesma, to je nešto što je najviše... najkomercijalnije moguće. Mislim, bilo je različitih. Pa bilo je, da. Primjera sa Fincima, sa ne znam... On kako se zvali, on, da, znam na koje Fince misliš, znam. Ali mislim da je ona Ruslana u stvari napravila taj preokret koji se nama ne sviđa, a Konstrakta ga je sad malo i ovi klinci prošle godine iz Italije... Da, Italijani su bili super. Da, oni su isto odvalili. Tako da mislim da, evo opet u prilogu onome što sam pričala, nešto će se iznivelisati. Ne može uvek da...
nema gde dalje da ode u ovom pravcu, jer čao. Pa ne, ono što se kaže, ono 50. su nove 30. a vintage je novi. Pa verovatno. Novi, vintage su novi pokret. Jeste, znaš, pa klinci se lože na to. Gledam Sanja Nikolić, ovo što ima radnju svoju, ovaj, ja to, ne, ružno mi je da zovem second hand, ali to je stvarno vintage radnja gde se od šoljica za kafu do lustera i svega živoga. Danas sam vidio na Kaliniću, ona se uporno šunja, traži te... Gde je radnja? Radnje je u Čumićevom Sokačetu. Aha, Nosim se, zove se. E, i danas je ona trkeljala i vidim nosi nekog, ono, kažem, što nosiš, to čoveka si marnula, neko, ne kao bundu je neko kupila, dobro. Pošto je Kalinić pijaca prepuna bundi. Valjda su sve te gospođe došle to, do toga da situaciju da ne izlaze više po balovima ili ne znam gde, po pozorištima, nego kao utapnule su bundu da zaviju sarmu. Mislim, to je vrlo interesantno, sad ću da napravim digresiju, ali ja nemam bundu. Pa šta će ti bude? Pa, mislim, nemam potrebu da je imam, ne znam kako ti kažem. I svaki put se pitam, kao imam 52 godine, kad ću ja da kupim bundu? Kao, je u redu da nemam bundu, kao, znaš, kao zimi nosim kaput, nosim neke ono jakne, a mislim da kao, znaš, kad pričaš kao svaka žena koja drži do sebe, treba da ima bundu. Možda bi trebalo da imam, ali nekako me ne vuče me da je imam. Da. I mislim da je super što su ovo gospođe počele da prodaju bunde. Odlično, ovaj, super je ovaj deo emisije. Bojana, izvini što sam ti izgubio bundu na porođaju. Tako da ono, nemam pojma, zaboravio sam je u porodilištu i neko je klepio. Da, tako da je moja žena otišla u bundi kao gospođa da se porodi, vratila se u onaj sileđik. Moraće Bojana da Ne, kupić. Ja strašno volim da se šunjem po tim flea marketima i meni je to ono... Može da se nađe neki divan komad, ne, zaista. Pa ja imam sve što imam na sebi otprilike tamo, znaš, kao i volim. Prosto mi nekako mi je drago, znaš, ja volim da čitam knjige mrtvih pisaca. Znaš, i onda imam konekciju sa nekom 19. vekom, kao ja bukvalno razgovaram sa čovjekom koji je živio 150 godina pre mene, 200, znaš, i onda mi je to nekako mnogo gotivno. Da, mislim da to da svi, malo je čudno. Mislim, mnogi od nas, pa ja volim isto da čitam stara ozbiljna dela, mislim. Šunio sam se i volim po grobljima da se šunio, sad sam bio na novom groblju ovde, bio sam na Perla Šezu kao Jim Morrison, znaš, kao odem na njegov grob i kao, a onda slušam uveče Dorse, znaš, imam tu neki ono, dobro, pa nisam ja baš najnormalniji. Možda se energici pa povezuješ se da. Negde, postoje neke tanke linije koje... Kad smo već kod energije, pazi, ti sad sve što si pričaš o svom poslu i o svom životu. Međutim, ti imaš u slobodno vreme jedan ono žešće hobi, a to je trčanje maratona. I prosto, ja kad sam tebe sad video, ti meni uopšte ne izgledaš kao maratonka, mislim, shvati me onako direktno, znaš, jer ja nekako stalno vezujem uz onu Portugalku koja je više ličila na ne znam na šta, na muškarca, koja je trčala taj maraton, sad odjedno se pojaviš ti u svom tom sjaju i kao, čekaj bre, odakle tebi snaga da istrčiš 42 km i 195 metara. To je idealna GPS linija. Je li idealna GPS linija? Samo eliti mogu sad ovaj, mi izgubimo po 500 metara. I onda sam, kad sam ti trkelio ovde sad po Instagramu ili Facebooku, ne znam ja, ti si ovaj, 2. oktobra istrčala maraton u Londonu, a onda si 13. novembra istrčala maraton u Atini. Jasno. Brate, a kad si stigla da se odmoriš između te dva? Nisam se odmarala uopšte, jedva čekam 30. decembar kada ću malo moći da odmorim. Tog dana ćeš da odmoriš. Tog dana ću moći, da, i otići ću odavde da predehnem jer drugačije ne mogu. Dobro. Ali realno jeste desio se nadljudski napor s moje strane da istrčim ta oba maratona, jer i u poslu u septembru krene da divlja i završi se tipa negde tamo krajem sledeće nedelje. Dobro. I to je... Ja sam u Atinu, bukvalno sam pustila mail, tipa u 11 uveče u četvrtak, u petak ujutru sam otputovala, u ponedeljak sam se vratila u 4 popodne i nastavila da radim, jer se tad Body Ride kampanja puštala. Ja sam se vratila 14. Body Ride kampanja je krenula 17. Znači imala sam 2,5 dana još da popeglamo šta je moralo da se desi. Mm-hmm. Tako da jeste van serijski napor, ali... Otko znam. A čekaj, kako si došla uopšte do toga? Do vršenja? Da. Pazi, puno godina imaš, nisi se bavila kao devojčica? Ne. Pa ne, zato ti kažem. Ja sam sa 48 trčala prvi maraton.
što je... Sad, ja sam s 408 prestao cirkam. Dobro, da, što si prestao cirkam? Da, zato što sam se uplašio. Ne, šalim se, nego kao... Znaš, kao da... pa, znaš šta, razmišljala sam o tome, razmišljam vrlo često o tome kako ne, ali sam... Ne, to bukvalno nema veze sa ageizmom, nego samo mi zanima, da. Ne, čak kasnije ti dođe potreba da se mentalno... prebacuješ u ta neka druga stanja koja ti pomažu da praviš balans. Meni konkretno u periodu koji je iza nas, posljednje tri godine, COVID, kriza, sve to što vuče, posao, ljudi, odgovornost, troškovi, plate, količina posla, izgubljenog posla i svega, trčanje je meni strašno, strašno pomoglo da se sa sobom izbalansiram, bez obzira što su i jedan i drugi napor jako veliki. Sad ti kad imaš jedan veliki napor i drugi veliki napor, gde si ti? Nemate nigde. Ali mislim da ovaj drugi napor meni je stvarno, koliko god da je naporno trčanje, i to jeste težak sport, realno je težak sport, spada u najteže, realno. Sem onih ekstremnih, onih ludaka. Osim velikog triatlona i tako dalje, ali na olimpijadi kad je uveden maraton, on je uveden kao najteža disciplina. Znači, meni to pomaže da očistim i um i telo i sve, da se dovedem u neku svoju, koliko god mogu, libelu i da tako guram, jer... kao što sam kažeš, imam puno energije, imam zaista, kad pomislim šta sve stane u jedan dan koji ono počne u 6 i nešto ujutru, pa onda trkna, što ti kažeš, kao ne mogu te zamislim, znači krenemo ujutru, pa se veže kosa, pa se krene u neko to trčanje, pa ako je težak trening, onda se mentalno pripremaš prethodne noći za taj trening koji te čeka, jer kao ja ne umem da ga ne odradim kako najbolje treba, što precizno. Mogu. Da, ne. Zato sam ti rekao, ustaneš u 5 ujutru pa kreneš. Da, zato što onda, ja mislim, znači, da je tebi kratak dan, majke mi. Kratak, kako ne, ja se probudim ujutru i sad, znaš, ono, dok podižem sistem, ja pustim nekoliko mailova, ono, znaš, ko dilea u 6 i nešto, pola 7 pušta mailove, da oni mogu da putuju, da ti trčiš, da. Onda se vratim kući za tog trčanja, direktno ono, spremanje, tuširanje, šta god, odgovaram usput na mailove, spremim neki doručak koji mora da bude neka zdrava varijanta, jer ne mogu da jedem. A šta jedeš? Pa šta jedem? Jedem to što jedu svi maratonci. Ljudi koji, pa nije to sad maratonci, ali realno ti organizam ne trpi tešku hranu, ne trpim slano, masno, teško i tako dalje. Znači ujutru su uvek neke ovsene, varijanta ovsenih ili palente sa nečim. Da. Pa onda recimo u 12 kad padne šećer, naroče tako sam imala ujutru treningu, da nešto šta god ovatim, bademe, ne znam. I koliko pojedeš dva badema, no, živiš na ivici. Da. I onda dođe ručak i onda za ručak pojedem konkretno neko meso, salata, nešto. I večera generalno I ne postoji, osim kad se izađe u kafanu, što je vikendom ili je neki jedan dan tokom nedelje kad mogu da ga nabaždarim, da nemam. Realno, u celom ovom sklopu organizacijom kojem pričamo, socijalni život najviše trpio, ali ja sam u fazonu, pa dobro, kao bila sam u kafani pre toga, bit ću u kafani posle toga, neće da pobegne, sad imam neki svoj... Brate, ako je neko živeo socijalno, mi smo živjeli u godinama pre toga. Hvala, nego sam ja sad uhvatila tog nekog cilja koji je najviši cilj u trčanju, možda dolazimo do toga, to su 6 najvećih maratona na svijetu. World Marathon Majors, ili tako? Tako, koje ne možeš da trčiš sad kao došao i kao evo ja bi da trčim, nego moram. Ja dobro ukapirao, ti si istrčala 5, samo ti fali 6, a to su New York, Boston, London, Berlin, Chicago si istrčala, a 6. zvezdica, Bože zdravlja, Tokio. Tokio je mali grad i ti ćeš tamo da uzmeš ono kup svetskih šampiona kao i zvezda. To jeste neki, da kažem, nekako tih 6 zvezdica, ne znam, evo Ivana je danas na grupi dala statistiku koliko, mislim da ima 9, morala bi da pogledam. Pogledaj slobodno. Ajde da budemo predstavljeni. Samo jedna žena ima trenutno 6 zvezdica i ona je... Ti ćeš biti druga. Pa nas 3 idemo, mi ćemo biti druga, treća, četvrta. Budi druga, budi druga, ti si naša. Pa mislim da, nije ni važno, potpuno je nebitno, zato što je... Na svaki način je dostići to velika stvar. Dobro, dobro. Tako da, evo sve što ti kažem šta je rekla.
Ima za sada samo petoro trkača i Srbije, od njih je samo jedna žena. To si ti? Petoro, ne. Ta jedna koja ima šest zvezdica je devojka koja je inače atletičarka. A ti si rekla da naša devojka ima samo jedna naša šest. Šest tih majora. Okay. U celom svetu, na primjer, ima trenutno 8 ili 9 hiljada ljudi. 5 hiljada ima pet zvezdica, ja imam pet zvezdica. Nas 5 hiljada čeka da dobije šestu, ali nisu svi u Tokiju. Znači njihova je čeka će još, da. Jedna od, možda je London, možda da, neko nije istrčao London, neko nije Boston. Znaš, nemaš ti redosled koji moraš da trčiš šest majora, nego trčiš tako kako ti se namesti. I onda praktično u Srbiji u martu sledeće godine kvalifikovali smo se nas tri, imamo pet zvezdica, nas tri idemo na put i Bože zdravlja, dobit ćemo sve, tri ćemo da prođemo cilj i dobit ćemo šestu zvezdicu i to je kao tada kada dobiješ šestu zvezdicu, ti zapravo dobiješ jednu medalju koja ima šest medalja i ona je veličanstvena i tu te upisuju u neki trkački Hall of Fame, to je kao napravljena cela ta priča da, malo je oko majora, ali situacija sa majorima je takva da neke možeš da dobiješ tako što ćeš da platiš tur operateru, neke možeš da dobiješ tako što ćeš dobiti na lutriji, što nije moj slučaj, ja na lutriji ništa ne dobijam, nikad. Normalno, nijem. Možeš da ih dobiješ na kvalifikaciono vreme, što sam ja uradila, kad sam istrčala New York, ja sam dobila Chicago i Boston, i neki možeš da dobiješ kao što sam Tokio dobila kao charity runner, što će mi biti još veće zadovoljstvo, jer Tokio je dosta nedostižan što se tiče kvalifikacionog vremena, pošto Japanci imaju posebna pravila za te registracije, ne znam, 2/3 na primjer trkača iz Japana, 1/3 iz ostatka sveta, onda... Ma dobro, iskosit ćemo ti oči, nema veze. Napravit ćemo ako treba nešto. Tako da sam se ja prijavila za charity i dobila sam charity. Nije ni charity lako dobiti jer ima 35 organizacija. 35 organizacija, 19 mogu samo Japanci, znači ostaje ti onaj resto, a taj resto ukupno je za 35 ima 4000 na celom svetu entrija i onda moraš da im daš praktično priču svoju i razlog zašto hoćeš baš tu organizaciju da podržiš i onda oni imaju kriterijume koji su... Da, koji se odnose na to šta su oni čuli i osjetili iz te neke poruke. Da, ma šta su oni za tebe kad ti imaš toliko iskustva iza sebe. Sad reci mi, kad trčiš maraton, to traje 2-3 sata, 4 ili ne znam šta. Šta radiš kad nemaš telefon? Ti uzmu telefon? Ne, pa možeš ti da nosiš telefon. Pa dobro, ti onda kucaš mailove 100%. Ne, šalim se. Trčanje je jedino mesto gde telefon ne postoji. Dobro, pevaš, pričaš, šta radiš? Da, ali moram ti... To kreneš tamo negde posle 35. kilometra. Znači, posle 35. kilometra počinje maraton, realno. A pre toga si turista, ono gledaš okolo. Pa nije, ne. Pre toga si u trci, pre toga juriš vreme, sat je najbolji drug. I nije to samo kreniš i trčiš, nego moraš na to da se pripremiš, da se navežbaš, jer ti sve vreme moraš da se hraniš, da se hraniš, moraš da uzimaš gelove, moraš da uzimaš vodu na svakoj stanici, znači moraš da se hidriraš, moraš da se hraniš, da bi tim svojim mišićima dao snage da vuku onoliko koliko si se prethodno spremao i da te ne izdaju, da te ne prodaju, nikad ne znaš, maraton je monstrum, nikad ne znaš imaš koliko imaš ljudi koji padnu 200 metara pred ciljem, pa imaš one snike, to je grozno, buze da. To su stvarno preemotivne scene. Kad se oduzme, kad ide... Da, bukvalno padnu. Da. Ne, znači, meni se dešavao da vidim na maratonima, naravno u Chicago, recimo tamo je bilo 28 stepeni u oktobru i ljudi su bukvalno padali u nesvest. Meni je dvoje, troje ispred mene palo. Samo se srolja. Samo se pretvore u čoveka od gume. Znaš, nastaviš da držiš da ne gledaš, jer tu ima naravno pomoć odmah na stazi. Ali o čemu mislim dok trčim, što bi rekao Murakami, mislimo svemu i svačemu, ali u tom prvom delu trke misliš samo o tome kako ti je vreme, ne vidiš uopšte kilometre koje vidim na treningu, na primjer, pošto kad se spremaš, onda se spremaš do određene dužine, trčiš dužine vikendom, tad su najduži treninzi
I ne trčiš nikad 42. Znači trčiš do 32, do 34 maksimum. Neko trči do 36, ja nisam nikad. Nikad se ne vežba ceo maraton? Ne, nikad. Ne. A, dobro. Nikad se ne vežba, vežba se do 2 do 3 nedelje. Ja sam mislio da vi trčite po 100 km, pa onda 42 vam nije ništa otprilike. Da, da, trčimo da. 250 mesečno minimum. Manjela majko. Između 220, ja toliko kolima ne pređem. 250 u mesecima pre maratona. Znači, gde, to čeka januar i februar. Dobro, izvini, a gde trčiš ovde? U Beogradu ili ideš Beogradu, negde van Beogradu? U Beogradu. Ada. Ada, Ušće, Košutnjak, kada... A čekaj, imaš trenera? Imam. A, pa imam, dobro, hvala Bogu da, da te izujedaju neki kučići tamo usput. A ne, nemam trenera pored sebe. Ne, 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 ne. Ne. Nego online imam trenera. Imam online trenera, da. Pa divno, da. Eto, digitalno. Imamo digitalno online trenera, ali je jedna stvar kad si trenirana, jedna stvar je čekaj, kad ali imaš nekog pored sebe, ne daj Bože da iskreneš imam, članak, ne, da ne pa znam, ne, imam na, ganeš nogu. Dužine, obično trčiš sa nekim zato što je mnogo dosadno kad si a sam. A zato te pitam, da, da. Ali imam ja ekipicu, pa evo ta moja drugarica s kojom idem u Japan, sa njom sam počela da trčim od prvog do poslednjeg smo mi zajedno. I ne, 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 okej. Okay. Ono, i trčimo, imamo i još dvoje, troje ljudi sa kojima... sa kojima stalno trčimo i imamo grupicu, samo se dogovorimo u toliko i toliko sati na parkingu, ko šta ima da trči, toliko trči, kad ima neko celu, kad imamo zajedno celu dužinu, onda je to praznik, kad nema, recimo nekad se desi, ja na primjer imam trening 32, e sad ova jedna drugarica ima 20, a ova druga ima 15, onda se dogovorim sa jednom da trčimo 15, da se ova priključi na 10, da onda idemo do kraja, onda se ova isključi kad završi, znači ima tu raznih i vrlo su lepa ta druženja, vrlo su iskrena. Zato što... Da, vi ste u stvari pleme, brate. Pa mi se nalazimo u istoj muci, znači tamo da, da, da. Kada se dešava... E, vi ste ortaci, vi ste ratnici, brate. Jesi, mi smo ratnici. Ratnici. Mi smo realno ratnici i to kažem, kad, znači kad dođe taj famozni 35. pa 36. 37. meni se čini da moja kriza ili da to kad mi je teško nije baš 35. nego je na 37. Između 37. i 39. mi je onako... šta znam, najčešće, a onda kad probiješ to, onda između 40. i 42. dobiješ neku nadljivu snagu i onda sprintaš do kraja i tako dalje. I to je najlepši deo maratona kada dobiješ kada probiješ krizu. Ne, a ta kriza je čuvena po tome što sam ja sećam i sportski komentator i sve to kao evo sad će da ga uhvati kriza, uhvatit će kriza, ta kriza. Ja se sećam, ja sam plivao kao klinac pošto sam bio veliki, nama su gurali na 800 metara, smo plivali pošto je to bilo valjda najduže, nismo mogli na 1500 da idemo, mene je ubijala tišina u bazenu, mene je to znaš kao tih 16-20 okreta, to vežbanje, to treniranje i ja to nisam mogao psihički da izdržim ili ja sam ono hteo, pustite me da se igram sa drugarima, hoću loptu i tako dalje, tako da ono kapiram taj proces, to, znaš, tapa, ume ponekad da ono, bukvalno, vi ste nadljudi, ne, ozbiljno ti pa kažem, ja se ne zazam, ja stvarno svako, mislim da si ti mentalno ono, užasno jaka. Pa sigurno, zato što te to te... Jel, ono kao free your mind, your ass will follow, mislim da ti moraš prvo da oslobodiš glavu da bi tebe telo pratilo, znaš. Ja ne znam, evo, pokušala sam i o tome da razmišljam, uopšte ne znam, meni recimo ta moja drugarica zna vrlo često da kaže niko tako kao ti iz glave ne trči pametno. Mm-hmm. Ja nemam taj osjećaj uopšte, zato što ja ne osjećam da ja razmišljam iz glave, ali u suštini, kada pogledam, da, ja raspoređujem snagu, tako da mi ostane za kraj, što znači da trčim iz glave. A sve ovo što si ispričao... Ne idem ono glavom kroz zid, nego znam kako sam trenirala, da. Znam gde su mi granice, pomerim ih, trka je nešto sasvim drugo. Na trci ti poraste adrenalin, znači ti kad kreneš od te gomile, ono što je karakteristično za majore je da minimum 35.000 ljudi trči. Znači ti nema tu sad kao 5, 10, 300, 500, nego to je 35.000 koji trče maraton. Nema polumaraton, nema ništa. I ti realno, kada vežbaš, kada treniraš na treninzima redovnim na Adi Ciganliji, nekad bude dosadno, nekad ti ponestane snage, umoran si kada je proces trenažni u toku, iscrpljuješ se do maksimuma, do neke 2-3 nedelje pre maratona i onda ulaziš u takozvanu taper fazu gde spuštaš ritam skroz, održavaš se u jednom dobrom kardio treningu, ali nema više dužine. Dužine ne trčiš do maratona. Jer sve što si kao kad bubaš, ono, kad učiš ispit, pa onda nabubaš sve i onda ti treba par dana
par dana pre ispita da se slegne znanje i tada misliš da ništa ne znaš. Tako ja recimo kad dođem u tu taper fazu sam stalno u fazonu ja ovo neću istrčati, ja ovo neću moći, da li ću moći, da li ću moći vreme koje sam htjela, da li ću moći. Onda kažem, a šta me, baš me briga, trčim za sebe, trčim kako mi se trči, trčim kako bude moglo, samo je važno da nestanem i tako dalje. I onda kada dođe taj dan, onda ti se toliko podigne adrenalin i od te gužve i od navijanja, jer svi majori imaju strašna navijanja. Da. Mnogo ljudi na ulicama. Ja gledam ovdje po Beogradu, ja siđem ispred zgrade, meni pored zgrade protrčavaju. To je fantastično. To što možeš da doživiš tamo, no, mislim, recimo, New York je, ne znam. E, ali koja je to sloboda? Ako trčiš posred ulica njujorških, gde ne možeš da pređeš, znači, od auta, znaš, kao ti sad tu trčiš. Ne, a čekaj, sad ti odeš u New York i kako ti sediš u sobi ili... Šta radiš dan pre trku? Dan pre trku ili malo šetaš ili nešto sa nađeš. A nemaš sad da zaglaviš u diskoteci. Ne. Uopšte... Kako kuntaš, ono, prirodno zaspiš? Ne. A, dobro. Neću. Ali vidi, to je zato što je moj sistem takav, samo što mislim da... Pa ne, ja isto moram da imam... Da moje drugarice spavaju najnormalnije. Ja imam ono mother little helper uvek, ono kao izbog onih jet lagova koje sam imao ranije. A drugo da, i jet lag, drugo ti lepo je da se naspavaš pre trka. Naravno, da. I onda ako trka počinje u 8, ti moraš da ustaneš u pola 5 dok dođeš. Da vežeš kosu, da. Da ono, podigneš sistem, da se istekneš. Koja je to sloboda? Vežbe, da ne da. Znam šta. Recimo u New Yorku ti ideš na Staten Island, ti ideš 42 km daleko. Znam gde, da. Razni prevozi dok dođeš tamo, onda tamo dođeš na jednu poljanu koja izgleda kao ono Woodstock i tu su svi ti trkači, svi čekaju, zagrevaju se, imaš čak i lepe brojeve, i dog terapi, kao imaš kao kučiće sa kojima možeš malo da se smiruješ, da se maziš i tako da, mislim, oni su to stvarno izdigli na jedan nivo, ne postoji. Ali fenomenalno, da. Nisam videla, eventom se bavim, znači ja sam to malo posmatrala iz tog ugla. Ja nisam u životu videla takav event. To je neverovatno kako su ga odradili. Ali New York trči 55.000 ljudi. To nije najlakša staza. To je... ali tamo bih... To bih uvek trčala ponovo. Uvek bih ponovo. A kuda ide? On po Manhattanu ide ili... Pet okruga praktično. Ima Bože... Gde kreće? Sa Staten Islanda kreće, dobro. Pa onda ide kroz Brooklyn, pa ide na Queens, pa iz Queensa ide u Manhattan ka Bronxu, pa sa Bronxa dole opet na Manhattan i u Central Parku je kraj. Aha, u Central Parku je kraj. Da, dobro. Znaš šta, od mog najboljeg... Vrištanje, ono, ludilo. Od mog najboljeg druga iz detinjstva, Makija, koji živi u Los Angelesu od 89. Njegova ćerka Idri je preplivala ove godine 20 bridges Manhattan, 20 mostova Manhattana, ona je preplivala, to je nekih 18 km. Ima 5 mostova. Po Hudsonu i po, kako se zove, East Riveru, razumeš, i onda ja razmišljam, kao on je išao čamcem iza nje i kao fuzonu, kao moje dete, kao pliva po ovoj prljavoj reci, otprilike ja kao gledam grad sa reke i kao uživam u svemu tome kako je to život napravi čudnu stvar. Tako i ti sad, ti trčiš po Njujorku kao one zgrade, oni kanjoni mostova, zgrada. Znam tačno gde mi bio polumaraton, pa onda znači kad dođeš na Queensboro. Znaš, ono, bro, trčiš kroz Queensa, tamo su rođeni Ramonsi. Znaš, kao ima svega toga, a onda zamišljam sad u Londonu, pa u Berlinu, pa sad kad si trčalo... Onda nije tako interesantan, mislim, moram da kažem, nije tako interesantan, jeste jako važan. Dobro. I lepo je taj lep kraj maratona na... Isto je izvan grada se počinje, ne umem da ti kažem... Južno-severno. Gore, bože, Greenwich. Greenwich, da. Da. Na Westminsteru je cilj. Tu je finiš. Da. Tako da je to je lepo, kao prolaziš pored kraljevske. Dobro, ali kako ti kažem, super je cijela faza. Ja mislim sad, ja pokušavam da se uživim u tome, nije to ono, mnogo mi je nekako lepo. Ali recimo ono što ljudi ne, znaju ljudi iz trkačke zajednice, to je Boston. Znači Boston je... Meni je Boston ponek nesrećište. Je najstariji maraton. Da. I... To je najbolja trka na kojoj sam ikad bila u životu. A što, ravna je? Ne, ona je totalno neravna, ona je toliko teška i zahtevna da je mnogo bolje što niko od nas nije znao gde ide, jer Boston i drugo, ona je, s obzirom koliko je zahtevna, je zapravo jako brza, jer u Boston mogu da trče, osim mini izuzetaka, ne znam kojim putem dolaze do toga, ali Boston mogu da trče samo kvalifikovani trkači. Znači tamo nema
u Njujorku ti je od 55.000 ljudi ili u Londonu 40.000 ili u Čikagu, nije važno, ti imaš ljude koji, lokalce, koji mogu da se prijave tek tako, kao što mi možemo na Beogradskom maratonu da se prijavimo, ili čekaju da pređu ne, ili dobiju na lutri, ili ovako na Boston. Boston je žešće kvalifikacije. Nema, ne možeš shvatiš uopšte šta je to. Pritom, strašno teška staza, ali trka vanserijska, i ovaj, i to kad završiš se u fazonu, brate, šta je ovo bilo? Kakav pleš. Jer realno, što nam niko nije rekao da ovo ovako izgleda? To je 10 km na izbrdu, pa uzbrdu, pa onda imaš između, ne znam, na primjer, između 17. i 25. km, imaš sve vrijeme uzbrdu, ali 4 brda, 1, 2, 3, 4, pa imaš Heartbreak Hill, to je, znači to je najviše brda i onda odatle ideš nizbrdu, pa onda opet nizbrdu, uzbrdu. Ludilo. Do Atine nisam videla težu stazu od Bosne. A da, ja baš razmišljam, pošto sam ja jedno vreme bio u Atini, ja sad razmišljam gde tamo ima 100 metara ravno, tamo je sve, ono znam. Atina je 31 sve... km da. Lago uzbrdo, 31, znači od kad kreneš malo ima nizbrdo. Uzbrdo te čkaraš, pa ide dole ka Sunionu, gde trčite? Ne umem da ti kažem, krećeš sa maraton polja i završavaš na olimpijskom stadionu, da. Ali na 31,5 km tu ulaziš praktično u grad i odatle ideš nizbrdo. Dobro, da. Sve vreme 11 kilometara, što je za noge, ako nisi spreman, katastrofa. Znači, Atina jedina ima 8 sati limit trčanja, jer ljudi masovno hodaju, staju. Da, oni su dojmo sedne pa jede. Ali Atina realno nije da se trkaš, Atina je da uživaš. Atina je istorija, da se upišeš u istoriju, odatle je sve počelo i moj motiv za Atinu je bio da trčim sa bratom, da kao se upišemo u istoriju i da završimo u olimpijskom stadionu, to nam je kao bilo, jer to lepo. Je prvi ikada olimpijski stadion, stvarno da. Se istorija tamo pisala, taj Filipidis ili Filipidis, kako god da ga po istoriji zovu, messenger koji je prenosio koji je donat, poruku, koji je tako je izdahnuo, nesretnik, ja sam toliko mislila, njemu da sam trčala, jer nema, ali nema list hlada ne postoji. Sve vreme 20, te sunce roka. 24 dobro, stepena novembar, 13. Ja, bro. Ne možeš da shvatiš. A to je još ono koso sunce što ja zovem morsko, ono što te udara ovdje u slepo oko. Pritom ti uopšte tu uzbrdicu ne vidiš zato što je ona blaga, ali ti se sve vreme krećeš uzbrdo, pa tamo tek kad dođe na neki 17. 18. Tu kreće, oko 20. kreće ono baš da lomi, ali ti vidiš da je nizbrdo samo kad pogledaš na preko puta ulice. Da, pa vidiš da. Kuda idu ovi što kao prate, što mašu, što... Ali je veličanstvena Atina, zaista. Sve to bre... Istorija. To što sad pričaš, ja sam se sad setio kad sam se bavio sportom, bio sam jedno vreme čak i uspešan, ima fora u bazenu kada isplivavaš to do kraja i ono, crpiš zadnje atome vazduha, kad ne udišeš, telo doživljava nešto, ne mogu sad kažem da je orgazam, ali nešto, neko ludilo se desi, od malog prsta na nozi do glave, sve te nešto protrese i ja uvijek jurim taj flash i onda kad taj flash se doživi, ja onda izronim i kao wow, to mi je sada kažem, to. Često se ja ne sjećam delova, evo sad to kad me pitaš da. Kao delova staze, nemaš često pojma. Se ne... A se desi nešto, neko ludilo u telu? Mislim, kažem ti, ne sjećaš se tog dela staze, prosto se prebacuješ u neko drugo stanje uma, jer ti više ne staješ, nema tu stajanja, ti sad tu pičiš. Ideš, da. Prosto ti nije ni jasno kad pogledaš u sat da, ovo što ti kažem, kad se desi, kad probiješ tu krizu između 39. i 40. pa sad imaš 2 km do kraja, ti znaš da je samo 2, 2 u odnosu na 42 je zaista samo. Da. I onda si u fazonu. A dobro, ovo mogu i da ispešačim ako se sad nešto najgore, ne daj Bože, desi, ali ga cepaš koliko god možeš i ti imaš neki se desi, neka rezerva radi, nešto, znaš, ali to je sve to akumulirano od prethodnih treninga, od svog tog napora, od tog ulaganja, to je jedno veliko davanje zapravo. I ono što se meni tu dopada kod trčanja jeste što ti trčanje svaku kap znoja ti vrati. Aha. Bukvalno ti ono, to je jedna 100% uzvraćena ljubav. Mislim, ako si disciplinovan, ako si odradio sve što treba, ako si spreman, tek na trci dobiješ to neko zadovoljstvo. Znaš, mnogo je dobro osjećaj kada te tvoje telo jako nosi, kada ga osjećaš da nije ono da se vučeš, nego da imaš
Ne, ali ti si, ti si potpuno ono, u dobroj komunikaciji sa svojim telom. Ljudi ne znaju šta mogu njihova tela da urade sve u životu. Zato što ja sa svojim telom, zato što ga ja testiram tri puta nedeljno. Pa testiram se ja, ali nešto mi ne ide u poslednje vreme. Vidiš ti, na prvom naratonu u Njujorku 1970. trko je završilo 55 takmičara, da bi prošle godine trčalo 53.520. Ja kad sam trčala 54.000 i nešto, to je bilo 2019. Da. Pa onda COVID malo smanjio to. Da. Ali to je... Pa dobro, neće više biti COVID-a. I čekaj, sad ti ono, odeš u Tokio, dobiješ tu 6 medalja, jel staješ sa time ili... Pa neću, ne, imam ili još... Ili ćeš ideš onda luduješ ono, po pustinji da trčiš? Ne, pa da... neću baš po pustinji, ali imam još 2-3 ono, na spisku želja. I sigurno ću da ih istrčim, samo što je drugačije, kad ne trčiš majora, nemaš tu vrstu... Dobro, sad je već nemaš tu vrstu opterećenja u glavi da moraš da dostigneš neko vreme da bi se kvalifikovao za sledeći, da. Ako ne možeš dostigneš vreme da dobiješ na neki drugi način. Znači, ne juriš registraciju, nego ona postoji. Naprimer, mislim da ću sledeće godine u decembru trčati Valenciju. Ona je jedan od lepših maratona, ravna, brza, pored mora, toplo, nema mučenja, nema brda, nema vežbe. Da, nema. Otići ću celo leto, ću da letujem. Ja 3 leta nisam išla na more, išla sam iz nekih prekida, nešto na pokratko. Mnogi prijatelji, svi su nešto kao... U stvari, Ivana je, na primjer, Stevanović, naša Ivana, je jedna od retkih koja razume to moje i koja navija za mene. Isto Ivana, imam par drugarica koje baš razumeju to, lako moju strast. Lako ti je da ih zapamtiš, pošto su sve Ivane. Da, Ivane su, da. Ima i drugih, ima i Dixi, ima i... A ne, ali fenomenalno, to je ono, pošto je ono, ovo razgovor, ovo nije nikako intervju, ja samo sam htio ti kažem, posle jednog godinu, 2 dana se Ivana Stevanović sinoć pojavi u porukama meni, a nije znala da ćeš ti danas doći ovdje i kao bila je fora, kao čekaj ljudi, ja odmah počnem. Izvala sam je, zato što ona meni uvek poželi sreću. Ja onda imam tu, znaš, kao neke moje ono, ostrane, neke fore, znaš, kao moja baba je ovo, ja ne smem noću da idem šumom ili da budem u selu ili tako nešto. Znaš, volim to da se iscrpnim i uvijek su mi fantastične te osobe poput tebe koje ono kao idu do krajnjih granica. Kao, znaš, ti guraš to. E sad, još povrh svega, ti si naša, ja kažem, gradsko dete i ti izlaziš po gradu, ti se družiš sa ljudima. BGD kuka. Ti si stara BGD kuka, to je ono što kažeš, nemoguće, kao ceo život se vrzmamo po istim krajevima, ali nismo naleteli jedno na drugo, a znaš zašto? Zašto ja ne pijem vino? Što ja ne umem da pijem vino i onda ja ne idem u vajn barove, pošto sam ja seljak, ja sipam Coca-Colu, ono, pravim bambus, tako da mene uvijek izbace, ono, kao ne pušim tompuse, tako da ona ta fina mesta, ja idem ono malo po Rupčagama, tako da ono, gospođe poput tebe. Pa to, pa da. Tamo dođemo kao ono slučajevi homeless. Pa ne, ali ja i pritom hoću da ti se izvinim i tebi i svim ljudima, pošto ja ne vidim, znaš, ja mator sam malo i ne mogu da prepoznam. Ne umem da ih nosim, zato što na blizinu vidim, ali na blizinu vidim, a na daljinu ne. I onda kad ti priđem, ja moram da ih dižem da bi te gledao u oči, a onda mi je to neprijatno bez veze, a onda kad mi se neko javi sa 10 metara kad šetam psa ili nešto, ja ne vidim ko je. I to je to. Ja mislim da je nas Aneta Ivanović upoznala negde, nekako slučajno, nemam pojma, da li u Smilji, da li negde. Pitaj Boga, da. Boga pitaj, znači, a onda se ispostavilo da imamo... Evo, i Lokica, i mislim... Ne, ali kao, pazi, ja pričam s tobom kao da sam te malo previdio, kao da smo se jutro svidjeli, pa kao juče si bila tu. Znači, to je ono što se meni sviđa strašno kod Beograda. Ozbiljno, samo staneš kao, od prilike, znaš, kao, kreneš, što je moja pokojna kuma Gorica govorila, ti uvijek krećeš iz sredine. Ja kažem, zato što se ja uvijek nastavljam, ja uopšte prosto, to je to, i onda smo mi neki logični nastavci. Ispričali smo tvoju neku životnu priču i meni je jako drago da si pristala pre svega da dođeš da kažeš nešto. Ja znam da je jako teško ljudima koji su poput tebe, ne da se eksponiraju, nije ovo sad kao hvaljenje, ali prosto jako je zanimljivo reći. Pa da, ovo, da. Znaš, ne, bez lažne skromnosti, brate, ti trčiš maraton, ti vodiš uspešnu agenciju, ti si odradila fenomenalnu kampanju, zašto da ne? Pa, znaš, ne hvalimo se, nego samo govorimo da postoje ljudi kojima ćeš ti jednog dana možda biti uzor u životu i to je mnogo lepo. Pa, lepo je ako je tako, ali ja moram da kažem da sve to što ja radim iz neke...
baš iz čiste ljubavi i prema poslu i prema trčanju, i mislim da sam odabrala i jednu i drugu stranu koja zahteva taj emotivni moment, jer drugačije ne bi ni moglo da se desi i ne bi moglo da se razvija. Tako da meni to nekako dođe prirodno, jer mi je potrebno mi je da imam emociju i potrebno mi je da emociju dajem. I to su polja gde to realno može i da se desi. E sad, mislim da zaista radi ono što voliš i voli ono što radiš, to je u stvari... Ono, moja teorija je da je ono kad od hobija zarađuješ, to je nešto najlepše. Mislim, otprilike... Što kaže, novac nije taj koji vodi, nego on dolazi. Znači, to je nešto čime se ja zaista vodim. Uopšte, kada razmišljam o nečemu što mi je cilj, možda zvuči banalno, jer imam svoju firmu i svi mi radimo da bismo živjeli, je li tako? Naravno. Ali nikad nisam videla novac kao veliki cilj, nego sam uvijek videla neki rast tog nečega što ja radim, a kao, ako je to dobro, novac će da usledi. Da. Nije dobro, propašće. A ne, nije stvar u novcu, nego je stvar u tome da si ti lider. Ne, ti si lider, ti ne možeš da budeš broj dva. Znaš, ja ceo život govorim za sebe da sam ja super kao broj dva, jer meni, ja volim da mi neko kaže ajde ovo, ajde ono, pošto mene mrzi da razmišljam. Jeste, istina, ja volim da ja... Mrzi me da razmišljam, a ti si taj krovni moment. Ja sam motor. I ja volim, ja strašno volim, naročito sad što ja kažem, ovo je vreme žena, jakih žena, pametnih, konačno ono malo... Konačno ste došle na red. I fer je da... Jeste, ima divnih predstavnica. Ne, fer je da vam život vrati na neki način, pošto iz ove sirove i odvratne sredine gde se još uvijek dešava strašno nasilje nad ženama, taj femicid ili već ne znam šta, da vi prosto preuzmete grad i da... Ma ne da preuzmete grad, da nas namestite tamo gde nam je mesto i da prosto počnete jednog dana da, kako ti kažem, hodate i koračate normalno ovim beogradskim ulicama i da budete dominantni. Ozbiljno, ja živim za taj moment. Da, ja mislim da sve treba da se ponašaju potpuno slobodno i prirodno, jer ništa na svetu ne postoji jači osjećaj od slobode, jasno, nezavisnosti, od toga da nikom ništa ne duguješ, da nikom ništa ne dođeš, da ti ovde čisto, i to je pre svega. Obraz nešto znači zvezdini su navijači, tako ima neka pesma. Pa dobro, evo ja sam Partizanovac. A nema veze, pa to što si Partizanovac, to apsolutno... To ne umanjuje moje hobije. Ne umanjuje tvoju veličinu, tako da ono, dobro, naš, svako ima grešku. Crveni mikrofon, ja imam ovaj crno-beli. Svako ima grešku u životu, ono što je rekao neki čovjek danas, kao igramo večeras sa Žalgirisom, kao idemo u Pionir, oni kao, kao mi skupimo 20.000 u areni, ja sam odgovorio na Twitteru, pa skupi Dino Merlin u areni 20.000, šta je to čudno za Partizan, znaš, kao pobogu. Tako da, to je večito. Moj najbolji drug. Dobro je polje za prebacivanje. Jest, pazi, moj najbolji drug, Žare Vuković, koji je ono čovjek s Novog Beograda, jedna veličina zemunska, on ne priča sa mnom, jevate, kad igramo basket ili fudbal. Ti shvataš da on ne priča sa mnom, on je moju majku i oca poštovao, naši roditelji su se družili, Žare ne priča sa mnom. Ne, ja imam običaj da kažem, tačno se vidi ko navija za Zvezdu, ko izdaleka možda vidiš da navija za Zvezdu. Da, ali ja sam rekao pre neki dan kad smo se šunjali po groblju, da meni na spomeniku napišu bio je u Bariju, bio je u Bariju. A onda mi je čerka rekao, ja ću tebe da prospijem u Beći Jerković Pepe, pošto sam je naljutio nešto, tako da te nove generacije su vrlo uspješne, ono, mora da se pazi šta priča. Nevena Joksimović je bila gošća na moje veliko zadovoljstvo podcasta Treći svet. Hvala ti puno. Živa nam bila, pošto takve osobe poput tebe održavaju ovaj grad u životu. Majke mi pozdravi, sve Ivane koje znaš, ja ih pozdravljam. I ove ostale što su i ono, sledeći put me udari po ramenu ili već nešto kad prođem pored tebe. Sad ćeš me prepoznati, ja mislim. Ne, prepoznaću tako tebi. A možda i nećeš, ko zna u kom izdanju doći u Smilju. Znaš, ono, kad izađeš iz kuće i kažeš Bože, samo neko da me ne vidi. Ako onda sretneš sve živo, da. Da, kao i, tako sam ja jednom izašao, ja mislim po pljuge,
u nečijem šorcu čiji sam skupio nekom rozem i tad sam naleteo na mami. Od mamine drugarice do nene. Samo ti se desi, evo ti. Da, tako se dešavaju neke stvari, ali nema veze, sve to ide uz naše živote i to vidjet ćemo se negde po gradu. Hvala tebi što si me pozvao, bilo mi je zaista baš prijatno i ono, evo možda neću više bežati toliko od... Ne, treba da, ali treba da razmisliš pametno gde ćeš da odeš. Ima samo još jedna osoba koja me čeka... Pred mikrofonom. Umerili smo ime 100 puta, tako da. A misliš pred mikrofonom te čeka? Da. Pa daj, nećeš, vada nećeš da odeš kod nje. Hoću. A ne, ona. Eto, završio sam ti. To ti je završeno, Ivana. Hvala ti, Nevena. Hvala vama što ste slušali. Uroš Bogdanović, Dona Deljković, Nevena Joksimović. Hvala vam svima. Vidimo se. Srbija. Srbija. Da.